Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnja tri minuta za književnost posvetit ćemo Alisi u zemlji čuda engleskog autora Lewisa Carrolla. Alisi je već dosadilo da sedi kraj sestre na obali i ništa ne radi. Jedan put, dva put je preko oka pogledala u knjigu koju je sestra čitala, ali u njoj nije bilo ni slika ni razgovora. I kakva mi je to knjiga, pomisli Alisa, kad u njoj nema ni slika ni razgovora. I zato je razmišljala da li bi se isplatilo da ustane i nabere cveće, pa od njih isplete venčić, kad pored nje protrče jedan beli zec ružičastih očiju. U tome nije bilo ničeg posebno značajnog, a Alisi se nije učinilo ni posebno neobičnim kad je čula kako zec govori sam sebi. Oh, jadan ja, jadan ja, suviše ću zakasniti. No kad zec iz svog džepa na prsluku izvadi sat, pogleda u njega i onda pojuri, Alisa skoči, jer joj sinu kroz glavu da nikad do sada nije videla zeca koji ima džep na prsluku i još iz njega vadi sat. Pa goreći od radoznalosti, stišti se preko polja za njim i na sreću upravo stigne da vidi kako on pobegne u jednu veliku zečiju rupu ispod živice. Istog trena i Alisa se sjuri za njim, ne misleći ni časa kako će se odatle izvući. Rupa se najpre pružala pravo, kao kakav tunel, a onda se naglo obrušavala. Tako naglo da Lisa nije imala ni časa vremena da porazmisli pa da se zaustavi, nego počne da propada kroz neki vrlo dubok bunar. Sad, ili je bunar bio vrlo dubok, ili je ona propadala vrlo lagano, tek imala je dovoljno vremena da usput razgleda sve oko sebe i da se pita šta li će se sad dogoditi. Najpre pokuša da pogleda dole, ne bi li saznala gde će dospeti, ali je bilo i suviše mračno da bi bilo šta mogla da vidi. Onda osmotri zidove bunara i zapazi da su načičkani ormarima i policama za knjige. Tu i tamo primeti geografske karte i slike okačene o klinove. S jedne od polica, onako u prolazu, skide jednu teglu. Na njoj je pisalo marmelada od naranđe. Ali na Lisino veliko razočarenje tegla je bila prazna. Nije htela da je baci, bojala se da nekoga ne udari, već je ostavio u jednom ormanu pored kog je padala. Eh, pomisli Alisa, posle ovakvog padanja tumbanja ni stepenice će za mene biti mačiji kašalj, ala će me svi kod kuće smatrati junakom. Ma ne bih pisnula ni kad bih pala s krova kuće. Bio je ovo kratak odlomak iz dela Alisa u zemlji čuda, engleskog pisca Lewisa Carrolla. Nadam se da ste i danas imali bar 3 minuta za književnost. Sve najbolje!